Režim rada koji počinje ranije nego uobičajeno je praksa gradske toplane tokom izuzetno hladnog talasa kada su spoljne temperature konstantno u minusu. Ovaj režim se odražava na račune, ali ne u velikoj meri, kaže direktor ovog javnog preduzeća Bratislav Ćirić i dodaje. Mi ćemo u narednom periodu, ja očekujemo u narednih par dana, opet ponavljam, neke temperature iznad 7-8 stepeni u plusu, tako da, da kažem, to će biti neka kompenzacija i ja očekujem da računi za ovaj mesec budu na nivou prošlogodišnjih. Naravno, ukoliko dođe do ekstremnih temperatura, najbitnije u svemu tome da naši korisnici imaju tople objekte, a onda, zavisnosti od visine računa, ako to bude nešto ekstremno, mada ja ne očekujem, smislit ćemo neki način, da ćemo neko odloženo plaćanje ili nešto u tom smislu. Uglavnom, tu smo za naše korisnike, da s njima dogovoramo oko svega i oko grejanja, naravno i oko izmirenja njihovih računa. Korisnici usluga redovno izmiruju svoje obaveze, ističe Ćirić. Korisnicima se nude povoljnosti, reprogrami kako bi svoje obaveze izmirivali nesmetano i bez sankcija. Ja moram da kažem da sam zadovoljan kako naši sugrađani, odnosno naši korisnici, izmiruju račune. Naravno, pred kraj grejne sezone jeste stvarno to malo napor za kućni budžet, pa se to malo razlije u toku letnjih meseci kada se te neke obaveze sustignu, ali sve u svemu za sada je naplata dobra i to je stvarno jedan od glavnih uslova da se obezbedi nesmetana grejna sezona, da mi možemo da funkcionišemo, da možemo redovno da izmirujemo obaveze za energente. Ima li energenata? Energenata ima, za sada nemamo nikakvih problema, gaz dobijamo kontinuirano od naših dobavljača i to je ono što je najbitnije za naše korisnike. Toplana ima dovoljno energenta koji dobavljač u kontinuitetu doprema u Pirot.